sam od malih nogu pa sve do danas. Sve do danas. Odgajao 2 brata, mlađi i obrada. Pa odgajao moji 3 ćerke i sine, 4. Pa dokle, ne mogu ja više da... Sad treba nekom da pomogne meni, ali nema ko. Sad nema ko meni da pomogne. A ja sam njima pomagao svima. Da se odgajaju, da se školuju, da sve to. A meni niko tad nema. Ja se ne mogu uznam to nijuko. Samo u uši sve krivo se. U sam se ušao i znam. Život mi nije lak, ali da se mnogo žalim nemam vajde. Preostaje mi da i dalje zasučem rukave i obrađujem ovih 40 ari od kojih živim sa babom Živanom. Ako mogu da nešto zaradim, kupim za pojesti i popiti i obavezno baterije. Moram da čujem svetsku javnost, pa bila ona loša ili ne. Tranzistor, verujte, ne bi menjao ni za dobru kravu. Tako o svom životu priča 78-godišnji Radovan Jakšić, kolebar iz Badovinačke Ade sa leve obale Drine, kome ni rat u Bosni pa ni carina na Pavlovićem mostu nisu bili dovoljan razlog da napusti plodnu zemlju i ognjište. Na samo par kilometara od bogatog mačvanskog sela Badovinci i toliko od Bijeljine, u kući za koju je sam pravio ćerpič, i dalje se bori da aleje budu bez travke, ograda, kako kaže, pod konac, a dvorište i pokujstvo uredno i čisto. Okrečio bi ja sve ovo, ali mi uvek nešto nedostaje. Brašno ima prednost, dodaje setno deda Radovan, s ponosom ističući da mu je ova zgrada i sva od zlata zvala bi se koleba, jer ne može drugačije kada je u Drinskoj Adi. Jedino što mu nikada nije nedostajalo, veli, zdrava je pamet i dobro zdravlje. Čika Radovane, da možete nešto sada da promenite, šta biste promenili? A šta da promenim? Šta mogu sada da promenim? Promenio bi, dao bi starost za mladost. To bi najbolje, ali ne mogu. A da ste ponovo mladi, da li biste i dalje bili kod vaših koleba i radili na zemlji? Pa radio ja isto, jer ja volim taj posao seljački. I što bi ja radio. Ja volim taj posao svoj. Ne smeta ni što nema struje, ni što vam je težak život, ni što nema mnogo para. Pa sad da zgodno nije, ali moram se prilagoditi tome. Moram biti prilagodan i pretrpiti. Kad ima, ima, kad nema, nema i čutim i kod to. I to sa osmehom na licu. A? A sad drugo. Šta mogu? Tako mi je. Pa da ne znam kako puno žanih, ja preživio ovoga. I da sam ovo naučio, preživio godine ovoga. I ja ne bolio odistao. Nikad. Jer sam tu, kad ko rođen, ko niko to i naviko. Tako sam i ja. I eto.